Mislim da će ta 2019. godina biti presudna i za rešenje našeg prostornog problema koji je eto, decenijama nikako da rešimo. U planu je da u prostoru Doma vojske, znači, pored biblioteke budu i druge ustanove kulture. Mi se nadamo, znači, da će i podzemno odeljenje za odrasle konačno biti spojeno sa ostatkom biblioteke u zgradi Doma vojske i da će taj prostor, da će se voditi o računom svim propisima, standardima, jer imamo tu i lice sa posebnim potrebama, znači, da ćemo dobiti prostor u prizemlju i da će zaista biblioteka postati reprezentativan prostor u gradu.